zatim predsednik opštine, opštinsko veće i po zakonu o pravobranilištvu organ opštine. Eto, meni je pripala čast danas da pričam sa vama, pošto predsednica Skupštine Radmila Radisavljević nije u mogućnosti da priča. Ja sam Branko Stupić, zamenik predsednika Skupštine opštine. Ajde, pitam ja vas, znate šta su mesne zajednice? Ajde, nabrojite mi neku mesnu zajednicu na teritoriji naše opštine. Ajde, slobodno, nemoj se stidite, pričamo neformalno ovako. Jeste, bravo. Dalje? Bravo. Još? Jeste, dalje? Bravo. E, znate neku gradsku mesnu zajednicu? Jeste, još? Donji grad, dobro. I Stara Čaršija. I još jedna, koja je to? Jeste, centar. Slobodno, ne budite tiho, slobodno pričajte. Neformalno se družimo. Dobro. Naša opština se sastoji iz 17 seoskih i 4 gradske mesne zajednice. Mesne zajednice su, ajde, što se tiče same skupštine opštine, podeljene na 49 biračkih mesta. Znate šta su to izbori? Znate kakve vrste izbora postoje? To verovatno i stari znaju. Znate vi? Predsednički, bravo, parlamentarni i ovi koji nas sad trenutno interesuju. Bravo. Lokalni izbori se sprovode na 4 godine na teritoriji naše opštine. Mi imamo ukupno 49 izbornih mesta za 49 odbornika koliko se bira u Skupštinu opštine Smederevska Palanka. Skupština opštine Smederevska Palanka je najviši organ vlasti u Smederevskoj Palanci i ona bira šta? Ajde da vas pitam prvo. Koji najvažniji organ bira Skupština opštine? Slobodno, slobodno. Rekli ste tačno, slobodno, slobodno pričajte. Predsednika? Jeste, bravo. Predsednik opštine je izvršni organ koji se bira na predlog odbornika i koji mora da bude na odborničkoj listi, kao i zamenik predsednika opštine, i on se bira većinom odbornika iz Skupštine opštine. Dobar dan, ja sam Dositija Lazić, dolazim iz škole Ošolga Vilošević. Javit ćemo se da se znači. Ajde, prvi kreni. Treće mesto. Kamera. Društvo učitelja i Dušan Grašić učitelji ove godine organizuje jednu prelepu manifestaciju, je li tako? Tako je, već tradicionalno Društvo učitelja Smederevske Palanke organizuje ovu najlepšu manifestaciju ne samo u okviru naše Dečje nedelje, nego verujem i najlepšu manifestaciju u godini. Zašto je to tako? Zato što danas slavimo detinjstvo, slavimo osmeh, radost i to je negde poruka svim našim sugrađanima koji mi se, čini mi se danas mnogo više osmehuju nego drugih dana, da se trude, da budu poput dece i da žive na taj način. Videli smo danas mnogo dece, mnogo su se potrudili, videli smo i, ne znam, druge vaše drugare i one ljude s kojima sarađujete, to je i policija bila i štandovi sa deči sa stvarima. Tako je, društvo se pobrinulo prvo za bezbednost skupa, u saradnji sa našom policijom i sa saobraćajnom inspekcijom. Dogovorili smo i da se zatvori ulica Svetog Save, tu su oni da obezbede skup, ali eto da pomognu deci da se osjećaju danas bezbedno. Pored toga, danas su tu sve gradske škole, ali nam se pridružila i škola iz Glibovca, osnovna škola Stanoje Glavaš, dakle pet osnovnih škola, deca su neka sa šeširima, neka su se maskirala, svi imamo prodajne štandove i sav prikupljen novac će otići u humanitarne svrhe. Muzika.
kapitalne civilo